Čuli ste kad su bili izbori pre više godina, ovo je napravljeno. Pa morali samo tako. Ljudi žive i pre i posle izbora ovde. Eto, još malo će 9:50. Bila je ovo priča iz velikog suvodala. Ovakve ili slične priče, verujem da ih ima svuda u našim selima. A nisam završio rečenicu malo pre. Nije morala 500 miliona gradonačelniče, mogla je manje, pa da se još pa nešto uradi. Bazen ima, moje javno mišljenje, ima ovaj prvi deo koji je mogao jeftinije i ovaj drugi koji je okej. Ko je lud protiv bazena? Niko. To je to.